Mnogi ljudi izgledaju starije nego što jesu, a tome su u velikoj meri doprinjele svakodnevne aktivnosti. Na genetiku ne možete da utičete, ali zato na neke druge faktore možete. Na koje i kako možemo na prirodan način da se podmladimo i da sačuvamo svoju kožu, pogotovo sada u ovom letnjem periodu od sunca? To sve pitamo doktora Predraga Poleksića. On je dermatolog i moj gost ovoga jutra. Dobro jutro. Dobro jutro. Pa ja ne znam da li sam upoznala bilo kog dermatologa da je preplanuo. Ne, to mi je antireklama, to nikako. Je li to samo antireklama ili je stvarno toliko štetno? Pa jeste, na duže staze jeste. Na duže staze? Na duže staze. Kad kažete to, pošto mi kada se osunčamo, evo, ja mislim da nisam preterala, nisam izgorela, dobila sam postepeno boju, ali da li je i to čak štetno? Da li je samo kada izgorimo zapravo ta opekotina, taj sloj kože, da li je samo to problematično ili i kada tamnimo postepeno, nismo imali nikakvih problema? Pa to, delimo te dejstvo sunca na kožu na akutne i na hronične. Akutno nešto što, evo što ste rekli, da se odmah desi, opekotine, znači može ići čak i do opekotine drugog stepena, gde se javljaju bule, znači onako, izdigne se koža, curi serozna tečnost, znači tu je već oštećen dublji sloj kože, derm. I te hronične da pocrnite, niste pocrvenili, ali na duži vremenski period se koža stanjuje. Znači, kolagen i elastin u koži gube na kvalitetu jer sunce deluje imunosupresivno. Znači, mi u dermatologiji koristimo UV zrake da spustimo imunitet. Ne znam da li čujete, neko je otišao na more pa dobio grip, dobio herpes, temperaturu, groznicu, drhtavicu. Spusti se imunitet jer UV zraci prave oštećenja na DNK ćelijama. I zato koža pamti. I onda imunni sistem pokušava da to ispravi, nešto ispravi, to je onda u redu. Ako ne ispravi, krene od jedne ćelije da se prave dve, četiri, osam i onda tako stvaraju se tumori kože. Tako da zbog toga koža pamti i imamo recimo podelu, imamo istraživanje jedno da Skandinavci, znači severni deo hemisfere, imaju do 30% kvalitetnju, ugušću, bolji kvalitet kože nego, recimo, Italijani i Španci. Eto, o tome se radi. A kažite mi, mi kada se osunčamo, kada dobijemo, zato to svi negde i želimo, izgledamo lepše, izgledamo svežije, izgledamo zdravije. Vi izgledate bledo sad, pored mene. Kao da niste baš, kao da ste do juče imali neki grip, ne daj Bože, virus, ko da ste iz Skandinavije. Ja izgledam lepše. I bilo ko se osunča, svežije, da li je moguće da to baš toliko šteti? Hvala na ovim komplimentima. Pa jeste, vi ste beli skroz. Da, pa ja jesam skandinavski đak. Ja sam u Švedskoj bio u savršavanju i vidio sam da, ok, oni ne bi mogu sunce, oni kad vide sunce, oni trče da se osunčaju, ali to je slabog intenziteta. Pa nek svako radi šta misli da treba da radi. Ja sam u ovom poslu profesionalac i viđam pogotovo žene koje su se sunčale godinama i na kraju dođu da li imaju neke felide, keratoze ili, ne daj Bože, neki tumor kože. Nešto se pojavi. Da li je to obična fleka ili tumor, znači zavisi od intenziteta sunčanja godinama i koliko su vremena provela na suncu. Nije to više tako. Sunce jeste izvor života, ja nikom ne zabranjujem da bude na suncu. Vitamin D, ali da kažem opet tu informaciju da ponovimo, dovoljno je 10 minuta na suncu, dobijete dnevnu količinu vitamina D. 10 minuta. I to je to. Tamna boja kože je odbrambrena boja kože na UV zrake. Znači, luči se taj melanin, taj pigment iz dubljih slojeva kože koji jednostavno brani kožu i onda je to jednostavno znak, pokazatelj da ste vi bili na suncu i da se koža na neki način branila. Ljudi koji pocrvene nemaju dovoljno tog pigmenta i to su ti fototipovi kože od 1 do 4. Ja sam fototip 1, ja ne crnim, ja pocrvenim i jednostavno to mi onda baci u aut, ne mogu ni da budem na suncu, da izlazim napolje zbog toga, izbegava. A to znači da ste vi podložniji eventualno nekim posledicama kasnije od onih ljudi koji lako pocrne? Upravo tako, to znači. Znači, ljudi koji crvene, trebalo bi da izbegavaju sunce, jer naše prilagođavanje UV zracima je slabije, odnosno recimo na vas, vi dobijate boju.
Da ja brzo dobijem boje. Da, ali to je kombinacija, znači, boje i plavih očiju, tu je već... Zeleni. E, pa dobro. To je bolja varijanta. To je, da. Htjela sam da vas pitam za boju očiju. Da li nam i to ukazuje da treba da budemo oprezni? Da li ljudi sa svetlim očima moraju više da vode računa? Moraju više vode računa. Jednostavno, to je jedna recesivna osobina. Pogotovo ljudi koji imaju riđi pigment. Znači, oni su najpodložniji da dobiju melanom. Imaju najmanju obranu moć na UV zrake. Ljudi sa svetlim očima takođe. Ali taj, što se kaže, mediteranski tip, tamna kosa, tamne oči, imaju najbolju obranu situaciju u vezi sunca. A kažete mi, kad već uradimo to što uradimo, ne možemo da odolimo tom lepom izgledu i osunčamo se tokom leta svaki put, šta možemo mi, možemo li nešto da uradimo za kožu da posle je oporavimo, nadoknadimo to što smo izgubili? Pričam sada o tim, ne o pekotinama, ne odlasku u solarijum, nego bili smo na moru, uhvatilo nas je sunce, nismo izgoreli. Da li, šta možemo da mažemo po telu, po licu, da bismo povratili, da pijemo ako treba neki vitamin? Da, treba. Sada, to je ceo proces. To nije brzometni proces, pa da se to sad za par dana. Treba unositi antioksidanse, definitivno utvrđeno, jer pomaže imunom sistemu da ispravi te greške koje nastaju od preteranog sunčanja. Vitamin C, cink i selen, znači, su tu najbitniji. Beta-karoten, jedan prekursor vitamina, je bitan pre sunčanja. Treba mazati vitaminske kreme koje su emolijentne, koje u sebi sadrže pantenol i hijaluron. Ne onaj hijaluron umrežen gus koji je za estetiku, nego koji nije tako gus, koji se pravi u farmaceutskim preparatima da hidrira kožu. Tu je vitamin B3 i niacinamid koji sad se probija u nekom procentu od 1%, čini stvarno čuda. I tu se hidrira taj površinski sloj kože koji svi ovako primećimo, ali ovaj dublji sloj kože je bitan da se uzimaju ti antioksidansi i proteini, recimo kolagen konkretno, koji će da pravi tu novu kožu koja sama daje taj izgled i tu jedrinu, ali to je jedan proces od sigurno 2 do 3 meseca, znači posle samog sunčanja. To imamo do sledećeg leta godinu dana da ispravimo sve što smo napravili. Ali, znate šta, čućete sve češće da te kreme koje imaju taj zaštitni faktor, da nisu toliko dobre za našu kožu, za naš organizam, da je bolje da vodiš računa, da ne ideš na sunce, nego da mažeš kremu. Pa čak i da izgoriš, ali ono što ta krema sadrži, pa što prodire u našu kožu, to je daleko opasnije i sve je nezdravije što je viši faktor. Ako već moramo da stavljamo, preporučuju neki preko 30 nikako. Do 30 zaštitni faktor u redu, ali ovo 50 i to je sve puno nekih hemikalija, nekih raznih tih sastojaka. To je sad pitanje za farmaceute, biohemičare. Što se mene tiče, mi znamo dermatolozi da postoje mineralni i hemijski UV absorbensi. Mineralni su neškodljivi, to je cink, oksid, titanijum, dioksid. To su neke stvari koje na fizički način blokiraju dejstvo UV zraka, znači odbijaju. I to su obično preparati za kožu kad namažete, zabelite se. Što tiče hemijskih preparata, to je istina, ali to će vreme da pokaže, to se sad rade ta ispitivanja, da neki ljudi postoje alergični, neke sastojke tih hemijskih adsorbenasa i da jednostavno dovode do neke hemijske reakcije u organizmu koji mogu u jednom izvesnom periodu da naprave neki problem. Tako da ne bih ja ništa napred govorio, ali što kaže dima, ima i vatre, verovatno postoji sad to, na tome se radi istraživanje, tako da ima tih preparata koji se koriste deca, koji su ti mineralni adsorbensi. Dakle, to je ono, kao što ste objasnili, kada vidimo da nam ostaje, da ne možemo da razmažemo, da ostaje belo. Tu ima onda cink dioksida, titanijum dioksida. To su minerali koji ostaju na koži, koji se kupanjem kasnije isperu i ne prodiru u kožu, znači ostaju na površini kože. Hemijski adsorbensi jednim delom i prolaze, penetriraju kroz kožu i onda tu dolaze tu nekih hemijskih reakcija koje sad, kažem, rade se istraživanje, pa ćemo da vidimo. Dobro, da budemo oprezni. Taj faktor, taj broj, šta on označava? To broj minuta koliko možemo provedemo na suncu sa tom kremom? On označava, jeste, baš to, koliko puta više možemo, znači faktor 50, znači 50 puta više može ostati u suncu dok se ne desi eritem. Eritem je prvo crvenilo kože od sunca.
meni se javi posle desetak minuta, kod vas bi recimo bilo posle pola sata, znači, koji je vremenski period sunca možemo da provedemo dok se ne desi taj ritem. Znači, ja bih onda mogao da provedem, eto, 50 puta, 10. Pre nego što pocrvenite. Pre nego što pocrvenimo, jeste. Da. Kako, gde pravimo najčešće greške kada odemo na more? Imamo i dosta tih krema koje se sada prodaju posle sunčanja. Je li to uzimanje novca, marketing ili to stvarno nečemu služi? Pa sve zavisi. Mislim da nije zato što treba da se koža hidrira posle sunčanja. Ali možemo bilo kom kremom? Pa pazite, evo kao što sam rekao, nešto vitaminski i da je emolijentno, da upija koža, da ne ostavlja masni trag. Dešavaju se stvari da pacijenti mažu maslinovo ulje. To je najčešće. To mažemo kad odemo na plažu. Jeste. Sad ko nekog to izazove i neke hemijske reakcije, da dolazi do alergijskih reakcija, jer kao kad pržite stvari na ulju, znači dešava se jednostavno da taj deo ispod ulja, znači malo više i čak i gori. Ispržimo se, to hoćete. Upravo tako, znači maslinovo ulje, nažalost, nema neki zaštitni faktor koji može da... Kantarionovo ulje isto koriste. To nam sve prodaju na plažama, ali kao to uzimamo da bismo dobili tu lepšu boju. Tako je, to lokalci znaju. Da se bolje ispečemo. Upravo tako i onda je bolja, postojanija ta tamnija boja kože. Eto, to volite, tako da u principu to može kad se već dobije neka boja. Ali sada dođete ne pripremljeni na more, prvi dan namažete maslinovo ulje, kantarinovo ulje. A margarin? Znate, kakva je boja od margarina? Ne bih znala. Pa stvarno, li pripučujete od mene ili zato da se kupi se margarin? Da, da. I ja imam drugaricu koja bez margarina ne ide na plažu. Ne ide na plažu. To je još bolje. Pa, dobro. Dobro, znači vi ste za to kantarion, maslinovo ulje, margarin i to sve posle sunčanja. Tako, pa recimo 5, 6, 7 dana moru, eto, ko volnik izvoli, nek mažu, eto, šta žele, šta im daje boju, znači ja nemam ništa protiv. Kiselo mleko i jogurt? Kiselo mleko i jogurt, to je okej, pokazalo se u praksi dobro kad ljudi izgore, pogotovo deca, nažalost. Ja bih eto apelovao na roditelje da, pošto je dečja koža ipak tanja i fragilnija, osjetljivija, da ih poštede tog sunčanja od 11 do 4, jer odbrambena sposobnost kože za regeneraciju kod dece jeste brža, ali baš zato što se deli, zato što je nežnija, veći efekat destrukcije koji kasnije može se ispolje. Kislo mleko i jogurt nadoknađuju proteine, smiruju kožu, u praksi se dobro pokazao. Hladi, jeste, smiruje, tako da je to u redu. Kažite mi, kada govorimo o drugim uticajima na kožu, nevezano za sunčanje i izlaganje suncu i plažu i tako dalje u tom letnjem periodu, šta još čini našu kožu starijom nego što jeste? Šta je uništava? Stres, to ćete sigurno kažete, je li to utiče? Je li stres utiče i na kožu? Utiče. Alkohol, dobro, cigarete, šta još? Vazduh. Pa sve što ste naveli, koža je najveći organ i ona odreaguje bukvalno na sve. Znači, kad neki unutrašnji organi su zahvaćeni nekim procesom, često se i to pojavi na koži. Koža prva odreaguje jer je jednostavno prva u kontaktu sa spoljašnjom sredinom. Bilo kakve infekcije, čak i neke leukemije se pokažu na kožu u vidu nekih modrica. Kod upala pluća se više znojite, dehidratacija, temperature. Znači, koža utiče u homeostazi, održavanju pH organizma, utiče na telesnu temperaturu organizma, utiče na imunitet, u smislu postoje neke Langerhansove ćelije koje prve hvataju viruse, bakterije, bore se s njima. I sad ako ona tu obranu, branu popusti, onda tu ulazi u sam sistem i onda je to već teže za odreagovati. Sve što ste naveli utiče, znači alkohol, cigare. Kaže, za alkohol, studija iz 2019. godine sprovedena na više od 2300 žena. Pokazali su žene koje su pile više od 8 pića nedeljno imale više bora. Područje ispod očiju bilo im je otečeno i gubile su volumen u centralnom delu. To je povezano već malo i sa jetrom, jer jednostavno jetra ne uspeva da detoksikuje sve što se unese i onda jetra je sama fabrika, znači jednostavno laboratorija u našem telu koja sve to prerađuje. Onda dok se bori sa alkoholom koji direktno deluje citotoksično na ćelije jetre, kao i neka energetska pića, da ih sad ne spomenjem, onda ne uspeva koža da napravi dovoljno proteina za regeneraciju, jer koža se stalno obnavlja.
I onda zbog toga se to i dešava. Kažite mi, prodaju se razne kreme kada govorimo o tom podmlađivanju, sprečavanju nastanka novih bora, čak neke kažu bore se izbrišu i do 90%, jer krema ima takvu moć makoliko da je platimo. Imate kreme i da koštaju po 1000 evra. Mislim, koliko treba da damo za kremu? I da li stvarno te kreme kad toliko koštaju, i ne samo 1000, evo i 100 evra imate kremu, ali nam potrebna krema od 100 evra? Pa tu ima dosta i marketinga i jednostavno ne verujte sve što vidite na televiziji. Mogu li bore da se izbrišu kremom? Ne, ne. To su sve, u krema su krupni molekuli koji kad ih namažete ostaju na koži, na površini kože. Znači, ti sastojci krema mora da budu ispod 40 nanomikrona. Mislim, to se sve zna, to su naučni podaci, da bi moglo da penetrira. Zamislite sad kad bi sve što stavimo kožu moglo da deluje da ulazi unutra, ko zna šta bi bilo sa ljudima. Koža jednostavno ima, intaktna je, ona ima jednu svoju barijeru, ne dozvoljava bilo čemu da uđe s polja sredine. Ja bih apelao na žene da ne koriste te skupe kreme. Šta treba da koriste? Pa ja sam pobornik magistralne terapije. Šta to znači? To znači da u saradnji dermatologa i farmaceuta se naprave magistralne kreme u koje može se stavi više aktivnih supstanci. Pantenol, hialuron, niacinamid, propilen, glikol. Znači neke supstance koji vlaže, hidriju, neguju kožu i verujte mi da su ti moji pacijenti prezadovoljni jer to nisu skupe kreme, a imaju lep efekat na kožu. Šta je ono što možemo da koristimo što imamo u frižideru? Znamo da se krastavac stavlja na oči, čak i kiselu vodu ljudi vole da poprskaju po licu. Je li to dobro za našu kožu? Prodaje se i aktivni taj kiseonik koji takođe se koristi. Neko čak kaže više se ne umivam vodom, samo prskam taj ili kiselu vodu ili taj kiseonik. I skidam maramicom ili bilo čim, ali kaže vodom ne, zbog pH vrednosti. Pa dobro, sto ljudi, sto čudi, svi koriste šta im je ovako odgovara. Pa znate kako, ne znam šta da vam kažem. Krastavac je ok pokazao zato što je pun tečnosti i hidrira kožu, znači to jeste, pogotovo je dobro za kapke, za otečene kapke, za podočnjake, u redu, ali mora samo da se lepo opere, se dezinfikuje, znači da ne unese neku infekciju. Ove druge stvari, ljudi stavljaju maske od meda koji imate neka antibakterijska svojstva, smanjuje crvenilo. To dobro? To je okej, to se pokazalo okej. Glina se pokazala dosta dobro, medicinska glina za izvlačenje eritema, crvenila kože, da umiri upalne procese na koži. Zatim tu su, koriste pacijenti raznorazne maske od jaja, naprave to, tu ima proteina, pa eto, jednostavno belance malo deluje astringentno, skuplja kožu, jednostavno imaju utisak da su im bore manje. To su neke priče koje sam eto čuo u ordinaciji od pacijenata i da to njima radi posao, ja nemam ništa protiv ako im to pomože. Kisela voda i taj kiseonik? Kisela voda, pa pa sad se prodaju komercijalno termalne vode, tako zvone. Što dolaze iz Francuske, koji imaju taj sastav minerala koji deluje stvarno umirujuće na kožu i hidrirajuće. Ti neki minerali vezuju vodu i stvarno prave fin efekat. Tako da u kisloj vodi je to malo drugačije koncipirano. Ima puno ugljen dioksida koji može malo i da iritira kožu, dok su u termalnim vodama nema toliki pritisak zbog ugljen dioksida, ali ima minerala. Tako da je to sasvim u redu. Delovalo je slično, a kisla voda je jeftinija, pa zato. Jeste, jeste. Onda treba ostaviti da ispari, recimo, eto, dan, dva, pa onda da se koristi, eto, tako. Što se tiče tih crnih krugova oko očiju, svesni smo da kad pijemo više vode, to sam videla na ličnom primjeru, nestaju. Zbog čega se najviše stvaraju? Da li sve ovo što smo pobrojali već, san kako utiče na te crne krugove, gledanje u ekran, u telefon, kako možemo da ih izbrišemo? Tu su bitni bubrezi za izbacivanje toksina. Znači, kad se javljaju ti tamni podočnjaci, to je već nakupljanje nekih derivata gvožđa koji nisu uspjeli da se eliminišu preko bubrega i onda se tu talože, jer je tu jedno rastresito vezino tkivo i onda jednostavno organizam to odlaže na nekim mestima gde mu u tom momentu najmoguće, najbrže. Dobar san je jako bitan, to preporučujem pacijentima, zato što se od 10 uveče, od 2 ujutru obnavlja imunitet i obnavlja se koža. Eto, jednostavno to je tako priroda postavila.
Luči se melatonin, jedan hormon koji utiče na detoksikaciju organizma, na popravljanje imuniteta i na popravljanje kože. Znači, ljudi koji imaju neke autoimune bolesti i koji imaju virusne infekcije, moj savjet im je da nekako zaspu, znači do 10 uveče, jer u tom periodu, to naravno 4 sata, se sve tu ispravlja i ljudi se mnogo brže oporavljaju. Čišćenje kože lica ujutru, uveče. Da li se uveče nešto stavlja, neka krema na lice ili time samo zatvaramo pore, treba da nam bude samo čisto i to je to? I kako da se neguju muškarci? Ovo sad sve vreme su mi u glavi žene, a treba li muškarci da obrate pažnju na? I zašto je vama koža lica bolje od naše? Naša koža kod muškarca je deblja zbog testosterona, muškopolnog hormona. Znači, on nama daje tu jednostavno, povećava se debljina dermisa koji je najbitniji. Tu su folikuli dlaka, tu su krvni sudovi, kapilari, tu je deo kože koji se regeneriše, koji obnavlja površni sloj kože. Tako da muškarci generalno sad manje obraćaju pažnju na to, a mada poslednje vreme se više dolaze i traže neke preparate koje mogu da koriste, pogotovo posle brijanja, da ne iritira lice, da ne crveni i tako dalje. Ipak su žene te koje više troše kreme i preparate i one dolaze po te savete češće. A kažite mi, da li ima neke veze to što se vi brijete i izbrijavate? Te mikropovrede na koži kažu da su dobre, da ste između ostalog i zato imate lepše lice od žena, pa su sad, nisu sad, ali evo poslednjih godina postoje razni tretmani za žene koji se upravo baziraju na tom mikropovređivanju, ti derma roleri, derma pen, taj dermaroler možeš kod kuće da koristiš i to su upravo te iglice koje valjda rade naše kože isto što i vama brijač. Jel to ima nekog smisla? Nije baš isto. Brijač je, znate sami kako izgleda, i on uklanja ove dlake, ne penetrira u kožu kao dermaroler. Dermaroler je jedan mali valjak sa jedno 200 do 300 iglica različite dužine i debljine. Znači, mi koristimo u dermatologiji za lice od 1,5 mm. Znači, on 1,5 mm penetrira u kožu, pravi artificijalno, znači veštačka oštećenja i tera kožu kolagen i elastin da se prave. Znači, to se radi kod osoba koji imaju ožiljke od akne, recimo, i koji žele podmlađivanje, taj anti-aging efekat, jer dolazi do jednog blagog zatezanja kože lice. I, kažem, može se koristiti u terapeutske svrhe ili u anti-aging svrhe. A brijanje je, eto, naša potreba ko želi da se obrije, ukloni dlake, dolazi do mikrotrauma, znači dolazi do malog tačkastog krvarenja koje neki put uglavnom je nevidljivo. Ali to je sve u površinskom sloju kože, da nema krvnih sudova, da ne može doći do ožiljaka i tako dalje. A dermaroler već je nešto drugo, dublje penetrira u kožu i koriste u terapeutske svrhe. I kada nanesemo bilo koji sastojak, kremu, vitamin, rekli ste da se inače zadržava, pretpostavljam da tada ulazi dublje u kožu i koliko koristiš. Ulazi upravo tako. Prave se ta mikrošćenja, ti kanali takozvani, gde ti preparati, sastojci krema mogu da uđu, da penetriraju i da proizvedemo taj efekt koji želimo. Kakvu negu treba da imamo lice tokom dana? Malo pre sam vas izbombardovala sa 3-4 pitanja u isto vreme, ali to, koliko puta dnevno čistimo kožu, mažemo kremu, šta radimo uveče pred spavanje, šta radimo ujutru? Pa i ujutru i uveče najbitnije je oprati lice, zato što nakupljaju se prvo mrtve ćelije koje se koža deli, znači imamo te sitne, znači keratinocite koji ostaju na prvom sloju kože, zatim tu su raznorazne bakterije, virusi, gljivice, prljavština, znači treba oprati lice uveče pogotovo. Ujutru, znači, hladno vodom, zato što deluje vazokonstriktorno, skupe se, znači, krvne sudovi, malo se čovjek brže i osvesti. Tako da, i ja preporučujem u letnje vreme hidrofilne kreme, znači, ne masne preparate, jer više se znojimo. Masni preparati, što vi ste rekli u momentu, zatvore pore i ne može koža da diše. Ovako, ove lakše kreme, takozvane emulijentne, upiju i daju taj blistav izgled i ne oštećuju percepciju kože u smislu da može da diše, eto, tako da kažem. Dobro, znači sami možemo kremu da napravimo. Pazite ovako, treba doći... Ne mislim mi sami kod kuće. Treba da... U saglasnosti sa dermatologom. Ima tu više tipova kože, masa, mešovitan, suvi i onda jednostavno na osnovu toga i na osnovu cele kliničkog pregleda
se ti sastojci stave u kremu, farmaceuti naprave i onda je to po meni najbolje, jer to je i takozvana individualistička terapija. Znači, ne postoji krema koja deluje na sve tipe kože i koja svim odgovara. A ovako kad se napravi preparat za jednu osobu, kad dermatolog profesionalac vidi šta je neophodno, šta je potrebno, to je po meni najbolji efekt. A pantenol? Pantenol valjda svim odgovara. Generalno da, da, to svima. To nešto, to može svako od nas da ode u apoteku i da kupi i da... Može, to nije problem. Dobro, pokriveni zaštićen. Hvala vam mnogo na ovim savjetima. Hvala vam na pozivu.